Ja mislim da je ovaj, odlična godina 2022, da je krajnje vreme. Ja, ovo što sam pomenuo, 2000. se desila ta promjena, skinuli smo onu diktaturu, sad je vreme da skinemo ovu tiraniju. I ovaj, mnogo je vremena prošlo, mnogo nam dece odlazi i njima isto političarima odlaze njihova deca i oni smanjuje se drastično ovaj, broj stanovnika u ovoj republici i mislim da je ovo stvarno trenutak kada bi to trebali da urade. Mislim, u redu je sve što su činili i radili, ali ovo je trenutak da se neokaljeni, čisti ljudi, kad kažem neokaljeni, ne kažem da su svi ti ljudi koji su ranije i koji su sada članovi opozicije radili neke loše stvari, nego govorim o tome da postoje, stasali su, mi vidimo među nama, stvarno, da ne govorim sad poimenično, da ne budem ja neko ko će da istrčava, ali mi vidimo nove potencijalne lidere za ovu promenu. To je očigledno.